još kad ne bi, brate, pričali o isto vreme, to li su onog pacova beše na kraju nešto što se cima, ne znam ja što već. Što se cima? Pa što ide tamo vamo, blinkuje se. To li to već? Koja, kako se ono misli? Skitter Gate. Enter the Bridge of Shadows. I am in the Bridge of Shadows. Enter the Bridge of the Shadows. Ja mislim da je ovo sad ekvivalent toga da ovaj mrazomor nije bio ready, brad. Mislim da je ovo bio ekvivalent da mi pojedeš govno. Da, mnogo dobra ova svešica s onim, brate. Dobra svešica, kida. Dao sam mu svešicu da zapisuje, brate, za piće tamo, za jebanci, ono u politehniku. Što si mi ti dao? Ona zelena. Ne, plava. Zar nemaš i zelenu? Zelena je druga, mislim ista je takva, taj trip, samo što je neka druga firma, nešto nevam tome što je. Ja imam crvenu. Da, svi imamo. Ba mi se jedan crvenu pojedeku, za novu godinu. Ne, da pravim s njim ovaj kao lastiš koji ima kao za to, a imam još jednu svesku uz nju i onda mogu da stavim dvije sveske zajedno sa lastišom i jedu. A to može da služi kao, brate, ovaj... Dupli ovaj, kako se zove. Da, ovaj, Marki. Mora mi nabaviš kocu još jednu politehniku. Sad mu treba. Ne, pa ja ovu što imam, na primer, to neće može mnogo da izdrži ako nešto hoću da uradim. Ja ovu brate crvenu čuvam za VTM kampanju da pišem. A ti nisi nešto počeo da pišeš u ovo ovamo, brate? I koje? Što si mi dao? Yes. Ne? Nešto je malo pisano, brate. Imalo, verovo. Pa mamu ti jebe. Ben Kessia za Nocturno Vreo. I neki mačevi silni su nacrtani. To sam bio jacr, to vam mačevi. To sam rekao da ti da vidiš, naša ko zanimljivo zavljaju. Mačovi. Da, ali su mnogo više... Pa ima brat jedno 4-5 mača tu koji su onako okej, koji možda se prerade digitalno da budeš full. No more. Taj mi je najnezanimljiviji liko, brate, udaljio. Koji? Taj koji. A, pa nekako je... Oružje nekako mi je baš odbujan, mi je strašno. Nekako je drkoš, mislim, mene mi se sviđa samo kakav je ovako dok se igra s njega, šta možda radi. Ali, kao lik je drkoš, stvarno. Ne, to je drkoš. Krv mu mi najsmješniji taj dvorf kako se ponaša prema elfovo. Sve nešto s nju priče. A gde je taj lik što pali be majke? Ja su predali vas ovaj da tukaj me. Tu mi shvatiš ti malo više. Ja ne mogu se vratiti. Ja vraćujem ja ovo. Šta si rekao, stani gde je to? Ma taj lik što nas zapali sve odjednom, izgleda ste ga ubio. Ubio sam ga strelom u bubna. Uf, kako ovo, brate, dobro izgleda. Ovo mi se sviđa environment i ovdje isto ovu igru. Zrinjivo odrađeno. Ovo je, brate, uvek poznaš po tamo. Da. Ali gameplay i ovo ostalo već malo prošlo. Dobro, ovo nije loš gameplay ni ovdje na ovaj Vermintide, sviđa mi se. Ovo je jedna od retnih igara koja je uspješna. I ovo je Total War Warhammer, ono, shit.
Da, Space Marine nije nešto. Pa i Space Marine grind i ovaj Deathwing je ono... Mogli bi da igramo malo i te Deathwing bar da pređemo, da vidimo kakva je kampanja, brad. Pa nema šta samo... Pa ando bre, vrate, samo... Onda sad oslušaš ovo jedi govno. Oversell ovo. Da, tu. Idemo u kapiju, a? Mm. Kako dobra kapija, a? Da li da ponesem ovo bure, a? Ajde. Nemoj, ostavi gode, treću. A dobro. Znači da će bude strava preko puta, bro. Preko puta. Preko puta. Ah, kako blješti dobro. Ovo je bilo, ne? Nije, nije. Da, lepo, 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 vidi se ovdje lepo, juu, juu. Juu, juu. Da, da, či ima sneg, to je to. Janko odlepljuje od... Organizira ih ovdje, prevećemo, srećemo. Okej, okej. Ja ovdje bombu. Ovo, brate, kada smo u onaj Tomb Raider, brate, tako mi izgleda, znaš. Aha, oni... Drugi da. Pa kad zaglaviš, brate, no, negdje gde su oni kinezi valjda, kineske zelo. Nije, nego, brate, kao skir. A, skir je? Ja slišam da to se... Kao, onaj valjda Tomb Raider 2010, tako nešto? Ne znam više što je to. Tako se valjda, samo piše Tomb Raider, nema ništa, vrate, ono, nikakav naziv. Prvi Tomb Raider ime. Da, da. Na ostrovo nije na... Da, da, ostrovo neko, ali sve nešto je kineski pozon. Pa nije to taj deo, tu nema snega. E, pa ko je onda taj sa sneg, majke moj? Što ova kosa izgleda, drugi, ja. A jevi ga, teško mi je da znam za to što ne piše ništa, samo piše... Da te Juri Medved, brate, na početku, da si stampovan u snegu, Juri te Medved na početku. Na što se ja samo sećam? Sećam se da s neki brod ste najebali tu, brate, i to je to. A to je... Red Dart ovdje. Red Dart ovdje. Red Dart ovdje. De, de, de. Nazad. Ne, nisam ja mislio da je cela igrica sneg, nego ima jedna staza gde si ti na vrh neko sranje gde pada sneg. Koja je poenta toga, Mile? Šta te... Liči mi na ovo, mnogo, neko isto izgleda. Atmosfera i sneg. Sneg i litice, jebem ga i treba da liči. Pa to je možda kraj kad se penješ do one, brate. I onda se biješ do onog lika... Gde ovo tebe majke muda, bre? Ne mogu ja svojim to dok napunim se, ne. I onda se biješ s nekog, kao neki kineski warlord, ono ko čudovišni izgleda, vrat. Kao bossi. E, ne znam da li se za to sveći. Koji je to deo? Nemam pojma što piš. Ali ovej... Gde nam je brena i ti ovaj... Se penješ gore na vrh, ne znam šta je, neke kule. I tu gore Blay, ova mumificirana kineskinja, koja krene da vriti. Ko nenormalna i nemoj svetim šta uradiš na kraju, ali kao odrediš šta se treba uradi. Pa ja mislim da jeste to kao ovo. Skine se ovaj brate krs, ovaj oluja koji ovo postava se slami i onda kao može da se vrati tako. Da, mislim da je... A, fuck! Upotio li je nekoga ili ne? Nije, tebe je pokušao se usiti. Dobro. Ja sam ranije bio malo onako hater prema Tomb Raidera i onda sam shvatio da uopšte nije loša igrica. To hater? Ne znam zašto, nekako sam bio malo haterski nastrojen prema Tomb Raider i onda sam provalio da uopšte nije loša igrica. Ja sam prvi da prešao skroz i samo posljednja, tj.
dok ne dođeš do te kule kada kažeš se penjaš sine, imaš, bukvalno se penješ uzbrdo ovako jedno, valjda do te kule, nemoj osjetim ja, i samo milion ljudi dolazi na tebe. Ti samo ubijaš milion ljudi i ubijaš, pokušavaš se popneš gore, oni konstantno dolaze kao skaveni, samo spuštaju iz to brdo, brate. Da se popneš gore, ja mislim da si ubio, brate, ono, omanju državu. I onda se popneš i kada se penješ gore. Brate. Da. Ko će da uzme to? Aj, ja. Još samo bih volao sa sve strane. Leću. Gdje su tebe? Mlazare, sregi su u seri. Mlazare. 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 A, oh, jednog ovaj majmu. Bravo. A gde se on pojavi, brate, baš kad treba da padneš... A jebi ga. Od ove zelance. Oće, capture-uje, brate. Mamo, jedan. Kako zajebano zaređe na peć. Sviđa mi se ove led ovde, opusti zna. To me malo smara, samo u 40k-u, što je sve jedno isto. Sve su neke zgrade od 35 km prazne. Ili hodnici neki, znaš, neko nema ovoliko... Ne da, ovo je razno vrstno dosta. Pa... Mislim, ja, može vratno... Ne. Ima unutra, kad prođeš kod izobre. Ne, imamo Revit Jart neki, ali nešto da nema. Aha, dobro, to da možda i... Ko biše to sa Revit Jart? To je relativno nova stvar u igricu, a? To je izašao u ovom update-u kad smo mi predstavili igru. Aha. Ne vidim nigde ništa. Ili samo tu rupu, levo. Znaš šta je fazom? Pa mislim da se pojavljaju jednom samo možda ili možda bot. Zašto mora da ponavljaš misiju milijon puta da bi uzao na istoj misiji i revež žrt. Da bi dobio se. Aha. 15. Gdje? Ubio ga sam. Ali sam provolio, sad ostavljaju, brate, municiju. To je zato što Janko ima taj ability. Nice. Kad ih ubija, dropaju municiju. To je što nema ability, nema tamo. Sviđa se. Tako nam ovo neko slika pogleda. Ali mora biti neki revet dar porobiti. Viš, da je dobro. Aaaa. Mislim da je Revež Dart samo neki random onaj artbook iz fantasy. To nema veze, samo da učinimo nešto, ja imam brate papir grafike. Kako se zove, brate? Koncept art je drugi. Hoće da promašuje, brate, ovaj... E, baca ovaj... Gde je? Evo, podate. Ovo je Blackstorm. Ne mogu ga provalim, brate. Ne znam gde je, brate. Pusti ga. Krmi, oba! Znači, pratit će nas, pa ćemo gledati. Ej bre, pa... A pogodio sam. Kako izbogom ustane, bre? Ništa, e, ovdje će onaj boss fight, po tom sam prije. Pa nismo uzeli nikakve one tomove, ono, meni nije brate kao... Uzeli smo jedan. Grimoar, ne, Grimoar, ne. Grimoar, kad su uzmano onda. Ne znam, da, da, ovdje je boss fight. To beše su ono kao neki warlock, veš. Pa isto onaj Chaos Warlord, tj. Warrior, samo što se pretvorio Chaos Beast. E, jeste, ovdje se pretvorio Chaos Beast, tačno. Ajmo, ale sad tu, sad tu, sad tu, sad tu, sad tu. Šta bude bući, brate? Sad ću vedeći.
ako nije izbogolio. Nagle far. Pa nije se dešavalo, brate, da sad izbogolio. Here comes Nagle far. Evo, Falky Sons on board. Vidi ga kakav je. Okay. Što ono se bije, brate? A sad te vidiš da je... Ne mislio sam da će Kenja će priča odlično nešto s serovi. Tako je, tako je. Odvali me, brate, već. Rokete ga sad. Povećava ti Richard, žuti. Ok, je otvore. Vete, Italian Ball. Ja otvorio, vete. Evo tuš. Be careful! Bloody global gas! Gasrack's dead! Evo, mi imamo još jedan pom, znam gdje, ali ne mogu da vidim. Ne pozme. O, mamu tijevem, gdje si? Znaš, možda jedine od kupice malo cimam, brate. Kaj, ja sam što, ne znam. Da, znaš, čujem ga tačno oko glavu kako mi se vrti, brate, zvuk. Ajde, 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 ajde. Ajde. A? Ljudi, uzmi tom. A ne znam brate, nisam nikad išao ovdje. Gdje je Tom? Gore, dole? Tu dole. Desno, prvo desno. Ima neki chest. Otvori ga. Dobro, dobro, izgledaj tu. Evo, uzeo sam. Kako se vraćam ovdje, moram da idem dole. Okolo, moram. E, neko uzme neko ovdje, pošto mene mi je puno, pa da ne bez veze. Unmistakable aroma of Rathman artifice and flame as well. Ne sviđa bro. Ajmo, gore u sjeću. Pogledao bre, kodice, svi je fever. Nisam gledao, ništa sam se. Vizi gledao, ja sam ne gledao. Vazao sam ovaj... Bože, kako se zove, Skyfall sam gledao. Gledam, bro. Chaos! Ja sad, brate, imam da gledam jebeni, brate, jebenog Vinija da poa, brate. Mislim, random su mi bili ovi, brate, Daniel Craig. Vini bondovi, ali to su mi kečati, to je ne. Evo ga, naš sam. Gdje ideš ti tamo iza, brate? Ko ti znači pogodila snežna scena, brate? Prolazi horda, brate, i horda koji prolazi pored njih. I kao... Ja te borim na drugoj strani, znamo. Kako sam ih posjeka? Ja, ali niste bili. Ja. Ej, ja isto. Tako je, be. Ja, sam ja isto. A ja sam to uradio. Meni smešno izgleda dvorf kad nosi, brate, samo strilo nešto. Pa ne znam, nekako sam navikao da nosiš, to jest bar svuda obično nosao nekao što se vrte onako, kako se zove, bole, bola. Šta? Kako se zove to oružje ono kad staviš, brate, kamen i onda ga vrtiš, vrtiš i... Bola, bola. Bola, brate. A to je ono što kad ima dve, tri. Google sa konac. Da, ali to mi nekako više dvorfovski izgleda. Koliko, ja nemam pojma kao ovo ime. Seri vrije skupak što. Pa, onako.
Ne znam šta je, pa prepočujem da te se ne znam. A Hunter i to nas obično. Gdje nas? Bukvalno bre, konopac. Ono što se baca pre životu, to je motao oko nogu. To, da. To je zula kura, brate. Pa šta bo, molim? Zula iz kona, brate. E, da. Sprim se zula. Idu pičku, brate. Znaš da što, da i meni sam prvo, brate, prva asocijacija, ali kao, znaš, ne znam da li su ljudi poremećeni koja, brate. No, jesu, brate. Aha, ovo veše moramo u pokretu da se jebavamo i da palimo ovdje. Pa na regrutu i ne, ali na teži se gledamo. Mislim se ono kad smo igrali na teže, tako smo radili. Možete? Trpimo, ajde. Hvala za. Jurali te mnogo, da? Go score, go. Beži. Ovdje je bilo bre nešto. Nije, uvijek smo tripovali da je bilo ovdje. Uvijek smo tripovali da je bilo ovdje. A se svaki put bih rekao, ovdje je ima, ne. O, pa ovdje, brate, da. Mi smo našli dva toma. Ovdje sad pacamo, brate, onaj što se teleportuje. Ja sam morao svi dađemo gdje dođe. Evo je. Pacovi, tu ima pacovi. Raskrit. Pa samo leđe ubijete onog malog mema. Kakve Rambo je. Uff. Prema se premenio, ti su isto. Pa, kako kad je premenio? Evo, sad ga ja pojedem sve. Sada je samo tromu leđa. Pa, ajde sad, mora jedino ovo malo sve. Evo, neka, uzme svako jedan časak, brate. Ajde, idemo. Ja pojavim da se spada. E, pojavio se, više tamo gdje je on. Ili tamo i tamo ga čekaj sljedeći put kad dođu. Ajde, sjeba. Nesta de... Ja, kod mene izabavio. Samo li je kod tebe sada? Kod mene, kod mene, samo ubiju sleđa. Ne, kelta pa zbog. Ako ti nemaš kelta? Nije. Našao mi sam da ti nosim pola. Ajde, ne. Ne badam. Ubiju, brate, jedan plan. On je mrtav. Ne, još malo mu treba, sad poludio ako na kraju, to treba da poludio. To je to. Pa da, sad će zapravo bude sranje ovdje, velik. Fak, ne vidim šta pucam, brate, ne vidim šta. Ne znam da je ispalo nešto, mislim da nisam. Uzeo sam ja... Ajde, ajde. Run, run, new pool. Jeee. Nešto beže i oni, brate, svi beže. Skavili bi u petic s ovim zvonima, brate, da imaju zvona.
Bili smo tu. Ja sam strelao putom dao. Niko ne strelao ono pamet u ikra. Ove, vidiš? Vidim za pozirku. E, to može, ali malo priče. Ajmo da mi barazi. Eskape! Gdje se eskapuje ovdje? Sad će padne ovdje. Bravo momci, bravo, bravo! Eskape! Zar to nije čarobno? Div. Evo, level 3. Loot dice! 6 komada, vrati. Da, još jedan. Jel pa nema broći. Nema ništa. Bolje samo tebe.